Hvala. Ajde, ajde, ljudi, emisija je u toku, ajde, Samire. Tiho. Što se tiče Anite, on i ja imamo korektan odnos. Što se tiče ove situacije sa maturom, u stvari od samog početka se ja nekako vjerovao u njihovu ljubav. Ne kažem da i dalje Anita osjeća prema njoj nešto. Onda što... Pa i čak sam i pozvan bio za, na svadbu da dođem, koja je tad bila planirati. Sad ne bih, žao mi je što se sve to izrešavalo na način na koji se izrešavalo, ne bih sad ulazio u te detalje, ako bi možda imao i tu ponešto da kažem i oko detalja što se tiče same svadbe. Ne znam što je tebi žao kad nekima drugim nije žao, kako ne biće slobodno. Pa, meni jeste, ja pričam za sebe. Eto, otprilike što se tiče, vidite jedino... Ne čujem, a moram se uglasiti, molim te malo. Pa evo, ovo je najglasnije što mogu da pričam, jedino da pjevam pa da... Bilo da pjevam pa da... Otpivaj nominaciju, otpivaj! Otpivuši nominaciju. Pa možda. Eto, znam da je znam da vidim da ni njoj nije lako što je došlo do, to je što se sve tako ispostavilo i razotkrilo. Što se tiče mature, njoj je vidio sam jako teško u trenutku, srušili su se neki snovi, da kažem, životni i malo ozbiljne planove. Dobro, to sve već znamo. Šta trebam da kažem drugo? Mišljenje o Aniti, a znamo da su i se slušali. Pa rekao sam, u ovoj situaciji ispala dvolična. Ispala u ovoj situaciji dvolična. Loša, sebična. Dobro. A o Bojani što misliš? Pa što se tiče Bojane, sa njom također neki lično, on i ja imamo korektan odnos od samog starta. Sad nešto mogu i više da kažem. Na ispadnu reči. Mogu i više da kažem, recimo, pošto je prošlo dosta vremena, čini mi se da ovako, da ima, da kažem, jednu stranu ovdje za stolom kad djeluje, a drugu kad je van stola, tamo srijećemo se u pušioni. Mislim da, po meni se ne sviđa način na koji ona odlučila da se predstavlja i da bitiše ovdje kroz ovaj reality. Ja inače ne volim osobe, konkretno pričam za ovo što je ona ovdje, zašto ne volim bučne osobe. Ko? Jesi! Baš sad kad ja izlađem, jel da? Ajde ljudi, molim! Ajde, nemojte zajebavati, pustite da se nastavi ovo glasanje. Ivan, inače ne volim... Bože, ja se kunem da ovo nije normalno, moguće da ovdje. Jel ima 10 metara do tamo? I to baš kad ja izlažem. Ima 10. Možda se više to čuo nego ovo što ja izlažem. Ja nju živi prošlite i molim te. Izvini, Ivana, nije života mi baš tako. Ali hoće da bude sami reuzi. E, Bože, sad ću. Daj samo da se čekam. Počet ću kao Uroš, nije Uroš blesao što ovako radi. Evo, ne luftiraj! To sam gledala, ali to mi je bilo simpatično. Izvini, Samire, molim te. Ništa, ništa, dešavaju se i tako je sve. Janjuš je sve uzelo. Izvoli. Evo, uzeo sam Uroševu metodu. Nije on blesao što ovo radi. Ja sam broj jedan junika. Okej, izvoli, Samire, ljudi, nominacije su, moramo malo da ubrzamo. Htio sam da kažem da mi se ne sviđa taj način. Kako se predstavlja? To je moj stav. U smislu, ja ne volim ni ovdje, ni vani, ne volim kad je neko bučan. Može to sve na drugi način da se kaže. To je moj stav. I to na način, recimo, kad sve ću ja vama, svi ste ovako i ostalo. Ali rekao, mislim da je to samo njena, da kažem, uloga, to je način na koji ona odlučila da ovdje se predstavlja i da bitiše za ovim stolom, jer ja vidim, recimo i kad se sretnemo mimo ovog stola, čini mi se da je drugačija i kroz taj osmijeh, dosta mi drugačije djeluje nego kad ovdje dođe. Ovdje kao da uđe u neki drugi lik. Hvala, koga šalješ u izolaciju? Pa evo, da kažem, ispoštovat ću materinu želju, pa ću poslati Anitu, ostavit ću Bojanu. Poslao je Anitu Samir sa
sačuvao Bojanu, e, Milu. Molim te, ima da mi ne razbacuje ova poremećena osoba. Mijana, dobroveče. Da čujemo tvoju nominaciju. Da, pušit ću te. Da, pušit ću te. A nemoj u WC-u da me moliš za neke stvari. Da ti ne znam da sam istupila hrenu, ti koji što me boli. A što se tiče... Što se tiče ovih nominacija, na neki način me grizla Save zato što sam prekinula komunikaciju sa Anitom, koja mi je bila drugarica od početka, koja me nikad nije povredila, uvredila mene kao mene lično. Bila sam uz nju par dana tu do situacije dok se nije desila situacija sa Nenadom. Nakon toga sam prekinula komunikaciju jer smatram da ono što je uradila njemu nije uopšte korektno i fair kao animatori, ali prosto nije prirodno da se družim i sa njom i sa njim. Tako da iz tog razloga je tu prekinuta komunikacija. Mislim, naravno, ja sam i dalje okej sa njom, prozborimo po koju, ali nema više tako prisan odnos. Smatram da i on ima prava da se naljuti na mene. Apsolutno, ja da sam njeno mesto i ja ne bih pričala sa mnom. Možda, ali ona je tu ispala fair i korektno, došla, pojavila se, kada je bila moja slava, pojavila se tu, tako da, to eto, hvala na tome, šta drugo da ti kažem, mogla si da se ne pojaviš, tu si ispala fair i korektno prema meni. Meni nikad ništa loše kao meni nisi uradila. Što se tiče Bojane, nemam ništa specijalno da kažem za nju. Ne sviđa mi se njeno ponašanje prema određenim ljudima, prema, na primjer, Mensuru, prema Mileni. Smatram ono što si pričala, da te Anita nešto provocirala, to smatram da to nije tačno. To je moje mišljenje, ne znam. Ne sviđa mi se kada, poslednjih dana kada ti se obratim, skačeš na mene iz ne znam kog razloga. Kako mi se obratiš? Način na koji mi se ti meni obratiš? Tipa, smijem se ovde nešto, ti kažeš zašto foliraš? Ti se, pitaš mene zašto ti foliraš, zašto sad na stilu se smiješ? Ti se svakom drčom obratiš, ne znam koji ti problem ima, ja sam tebi to rekla. Ja sam tebi to rekla. Ima ti, šta ti me ide dobacuješ kao šta, ovo ono. Način na koji se ti obratiš meni, dobit ćeš 10 puta gore. I svako ovde. Bojana, pričala sam ovde, samo sekunda. Svako ovde, ne, ne, nisi u pravu, sad lažeš. Ne, ne znaš tu situaciju. Sjeti se situacije. Kada sam se smjela, rekao sam šta ti, zašto te na silu smeješ. Naprimjer, zašto te ti... Kada sam te pitala šta se na silu smeješ, rekao nisam spavala, sam imam sve to došlo, mi je polupana. Sam ti kažeš, daj bre, foliraš bre, tu šta se smeješ na silu celu noć. Ne, način na koji se ti ponašaš ovdje za stolom je katastrofa. Non stop pričaš, non stop pometaš, ništa pametno ne kažeš, non stop se brecaš. Ne interesuje me, meni se nemaj brecati. Svaki put kad mi se budeš brecala, bit ćeš napušena puca. To je to, tako je. Meni je to prostačko, uličarsko, klošarsko ponašanje, to mi se apsolutno ne sviđa. Ne sviđa mi se što ideš na neke ljude... Klošarsko? Da. I uličarsko ponašanje, meni je to katastrofalno. Prema ženi Mileni, na primjer, koji ima godina koliko ima... Zabole me kurac za vaše godine, ja sam ona to rekla, šta je problem? Okej, ne sviđa mi se to ponašanje, to je dokazivanje, ja sam najveća, ja sam najbolja, ja sam alfa, meni se to ne dopada. Znači ona ne vidi da se ona breca, ona to ne vidi. Ona to ne kapira. Brecaš se ti na mene konstantno, bez razloga. Ja nemam ništa protiv tebe, ali meni se... Ti možda to ideš da baciš, brecaš, ti normalno. Tebi. Da, meni. Ja tebe ni ne vidim, devet. Nije istina. Napušavaš me već par dana iz ne znam kog razloga. Zato što non stop da bacuješ meni. Ne znam iz kog razloga, koji problem imaš. Kako kad je ne vidiš? Ti uopšte me se miraš. I jedino što ti kažeš, ja sam nebitna, neprivetna, ovo ono, ti jedno što ti kažeš, daj jedan argument, daj jedan argument. Šta ti kažeš, i napušavaš ljudi? Ja ti kažem sa argument, bezobrazna si, drčna si, bespotrebno. Šta je problem? Sve po zasluzi. Šta, koje zasluzi? Iz kog razloga si ti mene napušao? Ona me ide obaci, brojno! Ne praviš kući kurac, ti me ide obaci! Evo ja ti sad kažem, ono me i dobaci, droljao nišega, ja kažem puši kurac, ti me i dobaciš. Šta je problem? Nevezano od nje, generalno kada pitam o čemu se radi, ja ti sad argument kažem. Meni je to odvratno. Meni je to odvratno. Zašto ti mene napušaš? Sam ja tebe nekad napušila. Ovo argument, ja ti sad kažem argument. Sam ja tebe nekad uvredila. Zašto ti mene napušavaš? Do čega imaš potrebu da budeš drčna i bezobrazna prema meni? Zašto to radiš? Kad te nisam dirala. Zbog čega? Objasni me. Ja
protiv tebe zbog ne imam ni... Ne, ne, ja nisam... Pita se zbog čega ne, imaš potrebu ne, da budeš bez obaze drčna. Ne, apsolutno ne. Kad te ne diram. Ne, ja tebe pitam o čemu se radi kad nisam upućena, kad vidim da je neka frka, nešto. Najnormalniji, znači najnormalniji razpitam o čemu se radi. Ne, Milona, drčna si bez obaza, si bez potrebno. Ne, pitam o čemu se radi. Upalila si se od nominacija, kad ti da ti treba se aktiviraš, da, to je moje mišljenje. Da, upalila si se i boli me kune za tebe. Evo šta? Nemoj da mi dobacuješ, nemoj da me diraš i ne vidim te. To je to. Bojana, još jedan, ispred prodavnice, čujem neka frka svađa. Ti još neko. Ti mi kažeš šta je bilo? Ne, pitam šta se dešava jer sam naišla u tom momentu. Šta te boli kuna šta se dešava? A mogu da pitam, zašto ti mene napušaš kad te pitam šta se desilo? A ti imaš problem u tom momentu? Ti imaš problem? Imam problem, dešava se kao skitera šta se dešava u momentu. Ima svoje problemi, rešava svoje probleme. Mijana, nominuj ovo su nominacije, nije porodični. Imaćete porodični sastanak. Sve ovo želim da načnite i da rastu. Za sastanak, Ivana, je li jasno to neko moli? Da šta da ja kažem? Šta da ja kažem na polični sastanak? Ne moraš ništa. Šta da kažem? Ne moraš ništa. Zove ljude. Šta da kažem? Bojana, jesi ti, je tebi neko ovde dovuku? Evo, meni se ovo ne sviđa. Meni se ovo ne sviđa. Bojana, jesi neko ovde dovuku? Ne, ja ti kažem, ne interesuješ. Majte. Meni se ovo, evo, mene ti ne interesuješ. Ti si potpisala ugovor. Okej. Okej. Jesi ti potpisala ugovor? Okej, jesi. Pod prisilom. Ovo je emisija koja godinama postoji i koja ima svoj šablon koji nije slučajan. Kao što ništa ovde nije slučajno. Znači, malo okej, sad smo čuli nešto, ali ćete to raspraviti na porodični. Ti sad me kažeš, boli me uvo za porodični sastanak. Pa ja mogu kažem da mene boli uvo, ali vi ste plaćeni što sedite ovde. Ja isto. Izvoli mi ona novina. Okej, baš mi se ne sviđa ovo ponašanje. Ovo, neću da komentarišem, katastrofno ovako neke situacije, generalno nije toliko loša osoba, ali zna da bude dno dna, tako da... Pa dobro, ima svoj mišljenje. Pričam njoj, ne pričam vama i ne mešaj. Ostavit ću Anitu iz razloga što je Anitu kao mene. Svaki put sam neka. Ma veži ti svojim argumentima. A nemaš argument, nemoj ko. Nemaš argument. Hoće nikdo da sve što si rekao. Šta si sad rekla? Nije dobro ova osoba zna da bude loša osoba. Šta si ti sad rekla? Hoće nikdo. Ona samo to zna da kaže, brate. Nemaš argument. Okej, Mijana je poslala Bojanu, a sačuvala. Mijana, čujemo Tamaru. Tamara, dobroveče, molim vas da budete konkretniji, da ne kažem kraći, to ne znači da kažete manje, nego konkretnije samim tim. Što se tiče Bojane, bez obzira što ljudi misle da ja se povodim tuđim mišljenjem, ja sa Bojanom imam super korektan odnos. Nije me dirala, ne diram ja nju, prema meni je do sada ispala iskrena, njezino učešće neka ona opravdava. To nije moja stvar, sad komentarišemo moj i njezin lični odnos. To se tiče Anite, nazvali su me dvoličnom što sam bila uz nju, pa nisam, znači nikad ne valja, koji za tebe i kad se šminkaš ne valja, kad se ne šminkaš ne valja. Bila sam iskrena, rekla sam ti da se ne želim puno miješati, rekla sam jučer sve informacije koje si mi ti dala, ne zato što sam te htjela drukati, nego sam bila pitana od strane gledalaca, a znam da je sigurno izašao klip iz izolacije šta smo pričali. Kad sam rekla da ja ne bi prešla preko toga, to je moj stav i moje mišljenje, ne mora značiti da se povodim nečim mišljenjem ili da želim aludirati Jovani da se ne treba pomiriti. Ja bi najrađe voljela da može da prođe preko toga, da budete sretni, ali ja osobno ne bi to radila, sam ja imala sličnu situaciju. Jovana me podsjeća na moju majku koja je uvijek bila dežurna budala, uvijek je opraštala, uvijek je prelazila i uvijek je najebala. A Bojana, samo tebi da kažem što se tiče odnosa sa Anđelom, želim vam svu sreću, ali mislim da ćeš opet biti jebana stranka. Oprosti na ružnim riječima. Hvala, to je to. Ostavljam Bojanu, jer nisam imala nikakvan konflikt. Bojanu je ostavila, nominovala Anitu Munjo. Dobro večer svima. Ajde, ja ću da krenem od Anite.